Kiro sam iza ćoška, da mi ne oguli auto. Iko. Ajde, normalno. Hvala ti na ručku. Nisi, je baš lijepo izgleda te noće. Baj si zlatki, ne oprosti. Izi, Maća, izi, fuck. Haj, je okej, tu sam. Prišli, je okej, hoći. Hoći. Izi, Maća. Izi, prosti, ajde, bok. Maća, okej. Okay.